Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Imaš to i jedan način ako uzmeš pravi začin. Piletinu slatku finu pekla u crvenom vinu. Samo da se svidi mužu, samo da se svidi sinu. O, kuhinja je naša bajka. Dobrodošli u vaš omiljeni show Majke i Snajke. Pre svega moram da primetim da je podrška Majke i Snajke nikad jača. A znaš zašto, Rašo? Zašto? Pa zato što je rebelna nedelja u pitanju. A misliš nema bodova? Pa tako je, tako je, tako je. Nema kazni, nema treme, nema edukacije, ništa. Nema ništa. Pa dobro. Nije da nema ništa. Ima tu što. Ima, ima. E, ali dobro je, ali nešto jedamo, to je okej. Okay. Nemamo kazne, to je dobro. Nemamo. Samo nagrade. Pa dobro. Rašo, i ti si lepo osmislio sve te izlete u razne delove sveta. Šta nas večeras čeka? Šta nas večeras čeka? Pa vidjet ćemo šta će da izvuku. Nego ti si meni zadala glavobolju. Što? Pa znaš kako pričam ovih dana i svaki dan si mi spominjala Tajland, Tajland, Tajland. Nisi znao šta? I ja sam morao sada promijeniti koncept. Kaže da je Tom Yum Gung. Ali nije danas sigurno, ni danas ni sutra. A. Ali zbog tebe će biti, ma mora da bude i u polufinalu, ali moramo malo tu tajlandsku kuhinju da razradimo. Evo, odmah dva jela mogu da ti kažem. Moje dve omiljene supe. Tom Yum Gung, Tom Kha Gai. Vrlo slična, jedna je sa kokos mlekom, ljute. E, dobro. Šta god da si mi rekla, slažem se. U pravu si. U pravu si. Dobro, meni je ovaj dan već počeo kako treba, zahvaljujući mom Raši. A nadam se da i vama. Hajde da provedemo prijatnih sat vremena zajedno, jer vaš show Majke i Snajke upravo počinje! Pa da predstavimo naše Snajke polufinalistkinje. Večeras ocenjuju Danijela. Dobro večer. Marina. Dobro. Ana. Dobro večer. I Renata. A kuvat ćemo sa Ivanom. Dobro večer, Raša, dobro večer, Seko. A tu su i naše majke koje su stigle do polufinala. Sa nama su Miroslava. Dobro večer. Snežana. Dobro večer. Mladenka. Dobro večer. I Milica. Dobro večer. A za nas kuva Suzana. Dobro večer. Zdravo dame, kako ste? Super. Kako je kod nas u studiju? Fino. Dobro. Je li bolje nego prošli put? Malo. Malo? Što malo? Pa, znate da imam tremu. Dobro, da. Ja sam zapamtila tremu tvoju od prošli put. Da. Ali ja mislim da će sad biti malo manje. Ipak sve se poznaje, kuhinja, mi ovde. Naučili se sad sve. Da, da, jeste. Seko, ali večera ćemo malo i vežbati, ja tako? Ja se sećam njenog nastupa. Da? Tu treme bilo nije. Bilo je treme s onim vrganjima i onom vodom koja se prosila u oba boksa. Sećam se, iako se retko šta sećam kad se setim, i sećam se pesme. Dobro. Pa toga se ja sećam, ali i večeras nam neće manjkati sigurno. Ivana, će biti pesme? Ako to poželite. Ja ću da poželim. Dobro. E pa dok Raša želi da mi požurimo da što pre počnemo sa pevanjem i sa kuvanjem. Kako su kuvale Ivana i Suzana do sada, pogledajmo zajedno. Kaži broj, a mi ćemo tebi da kažemo jelo. Broj 8. I za broj 8 krije se medaljoni u sosu od vrganja i prilog restovani krompir. Gatsby malo. Vaših 52 minuta kreće sad. S obzirom da ja imam multiple sklerozu, kako sam usporna, ja sam sa sobom vrlo zadovoljna. Imala sam jednu ljubav, on je bio život moj. Vi ste proslili sada esenciju vrganja. Kako misle? Nisam razumela. Dobro, ukus i aroma su ostali sada u slivniku tamo. Luk crni. Sve si odinstala. Trudila sam se da budem ono što jesam. Pevala sam, muzika je moj život. Mislim, bez muzike ništa verovatno ne bih uradila.
Bravo. Ne. Malo bolje od srednjeg. Skapirala sam da je to možda šestica. Majka se trudila, ipak je žena kuvarica, imala je tih zdravstvenih problema i to, mislim, što ne treba da utiče na ocenu, naravno. S obzirom da je Suzana kuvarica, samim tim su... Tu se više očekuje. Tako je, više se očekuje, tako da to zna da bude mač sa dve oštrice. Od mene petica. Suzana! Da li će biti grešaka od prošlog puta, prosipanje vode i slično? Ja se nadam da neće. Mnogo sam pogrešila. Ta dobro. Mnogo. Raša je bio u šoku. Ali dobro, dešava se, trema. To je potpuno prirodno, ali ja mislim da ćete vi sada da budete potpuno opuštene. Treme danas ne sme da bude. I nema. Shvatili ste da danas vežbamo, učimo i da slobodno možete pitati sve što ne znate. Da. Bitno je da naučite. Naravno, Raša i ja nećemo kuvati umjesto vas, ali ono što vam nije jasno možete da pitate svakako. Ma meni čast, zato što je Raša, to je što me, ali Raša uči, to mi je čast velika. E, lepo. Rašo, šta kaže Ivana? Šta kaže Ivana? U vezi čega? U vezi čega? Pa pričamo trenutno o vremenu... Pa čujem ja o čemu vi pričate. O vremenu na Madagaskaru. Ma čujem ja o čemu, ali konkretno... Konkretno? O vrganjima? O prostoj vodi? O vrganjima, prostoj vodi, a možemo pričamo i o pečurkama, ali nećemo sad. To ćemo drugom prilikom. Pa da, ajde da zaboravim ono što je bilo. Meni je ostalo... Ajde, ostalo mi je samo tvoja pesma u glavi. Možeš tako? Pa zar to nije lepo? Ostalo je nešto lepo u glavi. Dobro, ajde, evo, već sam je zbunio. Nego, ko će da bira zemlju? Ko bira? Ma ne znam. Ajde vi odlučite. Ajde Svekrva neka bira. Ajde vi. Ajde vaš. Suzana, izvolite, izaberite broj. Broj 10. 10. Vi nas večeras vodite malo u Španiju. Španija. Bravo. Kako zvuči to, Suzana? Zvuči neprofesionalno. Je li vam španska kuhinja bliska? Nadam se da će da bude profesionalno. Dobro. Da vidimo šta ćete vi to nama spremati večeras. Dajte da vidimo. Paelja! Jo, Rašo! Odličan predlog. E pa dobro, paelja, to je lepo. Inače, špansko, da kažemo, tradicionalno jelo. Malo sam ja pričao u Rašinoj kuhinji, gde je nastalo i tako dalje. A o tome ćemo malo kasnije i reći još po nešto generalno o paelji, o vrstama paelje i šta sve može u nju da ide, a i generalno o španskoj kuhinji uopšte. Da. Nego Ivana, da li si nekada spremala paelju? Da. Pilav ili paelju? Pa i pilav i paelju, ali paelju uglavnom... Bitno je meni da ti znaš razliku. Hoću iskreno, samo iskreno. Evo, surovo iskreno. Kad me mrzi da spremam paelju, ja odem, pa kupim smrznutu, pa je ja kući, još malo zaljutim, beli luk. Rašo, što tu ima loše? Dodam ja i putera, dodam, volim ja malo da mi bude... Žuri žena, nema vremena, što? Pa postimo, znaš seko. Postimo i onda... Dok se ta paelja otopi, naravno ne u mikrotalasnoj, znamo da ne bi trebalo stvari otapati u mikrotalasne, nego prirodnim putem. To je znači nekih 2,5 do 3 sata. Za to vreme ti možeš da spremiš... Ma za to vreme ona spremi čitavu kuću, Rašo. Pa rekla je da neće da počisti, nego kad je mrzi. Ti si muškarac, kad je mrzi da kuva. Kad je mrzi da kuva, da. Ne razumeš ti to, Rašo. Ti si kuvar. Znaš šta je 3 sata za domaćicu? Znam. Ukrštene reči. Kupila paelju dok se ona ovom otopila. Šta je 3 sata za žene? Ona nam spremila kuću. Opegala sudove, popila kafu. Ti si muškarac, čuti, Rašo. Ti si kuvar. Ne možeš to da razumeš. Ukrstila reči. Prošetala se. S drugaricama. Prošetala kucu. Izvini, molim te, što? Vidjela se... Evo ja ne mogu da se vidim s drugaricom 10 dana. Ja nemam vremena. Što, kuvaš? A da sam kupila kuvanu paelju, pa stavila da se otopi, ja bi se vidjela s drugaricom, popila piće, vratila kući, kupila neki sebi parfem i bila presvećna. Ne, ne. Ova priča u tvom slučaju ne pije vodu. Pa ja samo govorim predlog, Raš. Seko, oprosti. Jel si pevačica? Ja? Da. Ne znam.
Vada. Ne znam. Dobro, estradna umetnica. Zvezda. Ma zvezda. Ti si zvezda zvezveti. Ma kako je zvezda, bre? Zvezda, bre. Alo, sa zvezdje, bre. Stani, Rašo. Ti, Rašo, ne shvataš da ti pričaš sa dve pevačice. Znaš ti šta ti je to? Već shvatam. Znaš onu, jesi čuo nekad kad kažu ko živi s pevačicom, opština ga sahranjuje? Ne! Ja sam to čula. Smokica. Rekla sam... Moja svekrva to još nije rekla. Prekinuli smo Ivanu, čekaj da kaže. Ne, mislim, samo sam to čula. Kaži vam. Samo sam čula to. Kaži sugestija. Ja sam to čula, imam pravo da čujem. Kaži mi. Seka peva. Ja pevam. Ja, na primjer, tog dana, petak. Dobro. Postimo. Dobro. Odem, kupim. Odmrzava se, prirodnim putem, naravno. Ti spavaš? Ja se špinkam, perem kosu, tuširam se, feniram se, sređujem se, oblačim se. Paelja, oni gotova. Imaju ručak. Eto ti ga. Ja sam otišla da pevam. Da, bravo. A ti spremna za nastup. Rašo, ja tako se ko? Ja ovo podržavam. Podržavam. Dobro. Žena se snašla, ukusno, lepo. Dobro, ja sam čuo vaš način pripreme paelje. Dobro. A, ne. To je brzi način. Rašo. To je brzo, to je neke reči koje mi nismo rekle. Znaš, a paelja nam se prijavlja, pošto svašta spremamo dok postimo, brate. Rašo, znači, ti kao jedini muški glas nisi se trenutno baš pokazao. Tako da moram da zovem Sašu pomoć, da vidimo šta će Saša da kaže za ovu paelju. Evo, sve ćeš da vidiš. Dobrodošao, Saša! Bez harmonike te teže poznajemo. Joj, da. Jedva smo te prepoznali. Gde je harmonika? Odmara. Odmara? Odmar. Dobro. Ovog puta u ulozi degustatora sam. Dobro, samo ako to. Pobedite, Saša, duguješ nam jedan mini koncert ovde. Obavezno. Može? Dobro. Može. Kako je biti u polufinalu? Izvanredan osjećaj. Jeste, a? Veruješ se. Već u tremu imam ja od njih. Ozbiljno? Da. Što ti samo treba da jedeš? Pa dobro, ipak tu sam da ih podržim. Podrška im je, pa se i on brine, pa dobro, lepo. Jel veruješ u svoje dame? Naravno. Veruješ, dobro. Prošlog puta si pogodio, koliko se sećam. Jesu. Jesu. E, dobro, želimo ti istu sreću i danas. Jel voliš paelju? Pa šta je to? Pa pilav s gamom. Kao pilav, samo malo španski. Volim, obožavam. Ivana sprema, da, sprema. Dobro, onda tebi neće biti teško. Ali je odala tajnu kako sprema. Zato što je rekao kopi. Da, Rašo, uredio, nisi ništa htio da kažeš. Ništa. Dobro, to su male tajne nas velikih kuvara. Svaka čast. Dobro, Saša, hvala ti odmori, a mi se vidimo malo kasnije na degustaciji. Vidimo se. Maši, prijatno. To je bio Saša, a mi prelazimo na najteži deo ovog takmičenja, a to je nabavka. Drage dame, imate 2 minuta da pokupite sve potrebne namirnice sa spiska. Za svaku zaboravljenu bit ćete kažnjene sa 2 minuta manje vremena za kuvanje. A vaše vreme za nabavku kreće sad. Ja sam odlučila da Snežani dam 10 sekundi duže. Suzani. Suzani, izvinjavam se zbog zdravstvenih razloga. Iz zdravstvenih razloga Snežana ima 10 sekundi duže. Ima. Kome je smeta, neka se meni javi. Jesi čuo, Račo? Kad počne odbrojavanje za vas nevaži, vi imate još 10 sekundi. Pošteno. Ja nisam teo ništa pričam, ako ste čuli, razumeli svi li ja to odmah ne mogu? Ako ste čuli, razumeli ste? Pa to. To, pa da. Što kaže Ljilja, za pamet ne piše. Za što, kako reka, za pamet? Za pisme ne piše. Za pisme ne piše. I onda više ne pitaš takve osobe. No, no. Da, da. Bila je super. Boga mi paelja, Rašo, ba volim paelju. Volim ja, volim. Volim paelju, ali mislim, samo je sličan početak pripreme kao naš pilav, ali nemoj da mešamo te dve stvari, je li tako? Ne bi trebali da mešamo te dve stvari. Tako. Naravno, pogotovo što još su... Još minut! I druga vrsta pirinča ide, povrće, ali samo... U stvari, neko kada ne zna i kad gleda pripremu paelje, rekao bi, pa isto ko pilav. A ni. Nema, nije. Traži maslino ulje, nije, traži maslino ulje. Drugačija vrsta pirinča. Ja, ali su se skoko dakle. Jesu, pa dobro, to je borba. Kako ide, ono, dame? To... Beli luk. Beli luk. Kako ide? Slanina.
seko slanina. Slanina. Što meni kažete slanina kod neko mene? Pa se sećaš prošli put da ja izgledam onako malo... Kako si mi isprozivala za slaninu? Ono, ali nema baš slaninu u džepu. Imala grača. Si uzela paradajz? Jesam, grač nisam. Znam, bre, da je grač. Snojka ubacuje paradajz, kod je to odnožno? Bravo, bravo, ako. Ajde, ajde, ajde. Limun, pijer, Ivana, Ivana, za tebe važi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Ivana i 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, evo Suzana izlazi, nema više potrebe. Pa Suzana, što ste požurili, mogli ste još? Ja sam mogla što, ja mislim da sam uzela sve. Ja ništa nisam uzela. Mogli ste, vam brojala još 10? Ja mislim da sam sve uzela. A sve ste uzeli? Ja mislim. Bravo, Suzana. Svaka čast, Suzana. E, da proverimo. Mi smo uzeli grašak. Grašo, ja ću. Molim te. Dame, pileći file. Pileći file. Tu je. Tu je. Bravo. Ne morate toliko visoko da dižete. Gambori. Tu su. Tu su. Bravo. Maslinovo ulje. Ja nemam. 2 minuta. Tu je. Beli luk. Tu je. Tu je paprika crvena i zelena. Tu je crvena, tu je zelena. Crni luk, seko. Seko. Crni luk. Nema. Mama nema. 4 minuta. Mama nema. Paradajz. Ima. Je. Bravo. Tu grašak. Je. Nema. Tu je. 6 minuta. Basmati pirinač. Tu je. Tu je. Bravo. Bujon kocka. Tu je. Tu je, tu je. Tu je, tu je. Tu je. Tu je. Dobro, bravo. Kurkuma? Nema. Nisam uzela. To je 8 minuta, je li tako? Da. Limun? Tu je. Tu je. Peršun? Tu je. Tu je. Pa dobro. Rašo? Molim. 8 minuta manje. Nije to ništa nije strašno. 4 namirnice. Je li to za paelju dovoljno? Pa, s obzirom da pravimo inače malo neku brzinsku varijantu, jeste. Jest, dobro. Jest. Mene samo interesuje, Rašo, da li mi imamo posudu za paelju? Evo, tome ćemo da pričamo. Nemate, nisam ni ja imao. A to mi jeste draž. Pa da, ali ja imam kući običnu đuvečaru, to je to. Aha. To je to, a da. Pričat ćemo o tome. Nešto polu wok neki. Ne, sa držav. Znate šta je poenta? Evo, samo ukratko da kažem, pa ćemo o tome da pričamo, ali kad ste me već pitali. Poenta je u ovoj emisiji da pokažemo kako možemo i da improvizujemo. Da. I da kod kuće pripremimo nešto što je približno originalnom receptu. Ni ja nisam imao paeljaru, ali sam se snašao sa tiganjem. Bravo. Tako i nemamo neke originalne namirnice koje postoje i rastu u Španiji, tako nemamo ni sud. A isto tako, kada pričamo, ali o tome ćemo kad budemo krenuli sa kuvanjem, zašto je kurkuma na spisku i tako dalje. Verite da ja nema, nego to mi je ostalo što se cvekuje taj... Ona je to zvala taj djuvečar. Od svekrve? Da, ima drške sa obe strane. Pa da, ali djuvečar je ipak malo dublji. Tako je, ovo mora bude plička. Bliska, ovo je isto ovako malo. Dobro. Inače, na španskom paelja znači i taj sud sa dve drške. Tako je, da. Elem, pričat ćemo o tome. Izgubile ste 8 minuta, samo 4 namirnice, što možemo da kažemo da je uspešna nabavka. Nadam se da će biti dovoljno. Dakle, imate 52 minuta. Mnogo, mnogo, mnogo smo mogli, a malo jedno drugom dali. Kad bi još malo snage smogli, kad bi još jednom pokušali... Aman bre, što mešaš? Evo, Rašo, mi smo svaka svoje... 50. put ti kažem, ne mešaj. Jes malo teže pitanje, slažem se. Pa, tortilje uglavnom, ali to ne znam da li je to špansko. Dakle, 52 minuta za pesmu, edukaciju i kuvanje kreće... Sad, srećno! Hvala! Rašo, očekujem nešto o paelji da pričaš. Očekuješ nešto o paelji? Dobro, mogu ja nešto ti kažem? Može. Da. Hoću da čujem.
E, ovako, ono što ja znam, Rašo, da je paelja nastala u Valenciji, molim te da mi ispraviš ako nisam u pravu, da se ona kuva na blagoj i otvorenoj vatri. Dakle, u plitkoj posudi. Dakle, na plinu. Tako je, u plitkoj posudi. Vidiš da znaš. Ta posuda se također zove paelja. Tako je jelo i dobilo ime, dobro. Ono što također znam je da je pirinač osnova, a povrće se, zavisi u kom delu Španije, pretpostavljam, koristimo, da ti uvek kažeš koristimo povrće koje je sezonsko. I sa podneblja našeg. I šta je još bitno tu? Šafran. Šafran? To je glavni začin. Tako? To sam ja htjela da pitam. Jeste, vidi. Sad, a imamo i zamenu za šafran. Bravo, svaka ti čast sada. Jel upravo ću ja sad nešto tu da dodam? Dala si mi divan šlagort, sad znam šta ću i da kažem i šta sam hteo da kažem. Dobro. Hteo sam da objasnim zašto je kurkuma na našem spisku, a ne šafran. To je upravo iz tog razloga što mi u emisiji Majke i Snajke i u Rašinoj kuhinji vodimo računa i o budžetu. Dobro. I svako jelo mora biti prijemčivo i realno prosječnom domaćinstvu u Srbiji. Paelju znamo kao, u stvari, kao specifičnu žutu hranu, dobro, je li tako? Tako je. E sad, ono što je daje tu boju je upravo šafran. Samim Aha. tim i jedan specifičan okus. Dobro. Međutim, recimo, taj šafran 0,012 grama košta prilično. Da. I ja sam samo želeo da pokažem i dokažem našim gledalcima da to sve može i da se uradi sa kurkumom. Nije u originalu, ali smo napravili adekvatnu zamenu. Dobro. A ti kurkumu inače voliš, ili da? Da. Da. Sjajno. Koji su to još španski specijaliteti? Ja znam za tapase. Tortilja je španska, ali tako? Gaspacho. Aj dalje. Dobra si, jesi. Rabo del Toro. Bravo ti ga! Asado. Rašo, ti misliš da ja... Ja ne mislim uopšte. Ja razna samo... jela od bakalara. E, vidiš. Šta ja u stvari sad radim? Pošto ja znam Sopad. Koliko ti znaš. Da? Ja znam sve. Pa to ne da znam ja, to znaju svi da ti znaš sve. Ja u stvari sada čekam da ti izvlačiš sve to, ta neka španska jela. Ali odlike španske kuhinje, naravno, se vezuju i za regije. Tako je. Inače, u zavisnosti od regije, takva je vrsta i kuhinje. To smo već pričali više puta. E sad, naravno kad su tapasi u pitanju, tapasi, zalogaji, kanapeji, bruskete, otprilike sad pokušavam da dočaram šta je sve to. Šta sad ide na to? Obično je to neka kombinacija sa paprikom, sa nekom ribicom, neki inćuni, neke haringe, ta neka vrsta. Kad se jede, kad je meso u pitanju, dosta koriste junetine. Također, na primjer, jedna čuvena nova moderna peć na ugalj, na čumur, je Josper peć. Dobro. I ona je nastala u Španiji, baš za pečenje stekova. Španci su poznati i po vrhunskom mesu, pa onda... pričamo Iberiko prase. To je ono prase koje raste u šumi i jede samo žir. Aha. I to je jedina vrsta prasetine Dobro. Na svetu koja može da se jede srednje pečena. Jo. Ne, ne, ne. A sam sama sa sobom zadovoljena zato što sam sama bez nikakve privilegije uspela da uđem u nabavku sama. Nismo izgubili puno minuta. Super smo prošle. Čekaj, prvo ide luk, beli luk, piletina, paprika, grašak. A? Dobro. A to? A? A šta je to? Dekoracija. To, ko dete? To nije dekoracija. To ide isto. Dekoracija u ovom slučaju je ja na kraju samo basim. Limun. Samo limun, da. To znam, ali paradajz kao paradajz na sitno, na kriške. Vidi, možemo mi ovako da pričamo još narednih 36 minuta. Ma će pričamo, uživaj bre. Ali ti neš spremiti ništa. A si upalio? Ja si. Sve sam ja upalio, ja bi ti predložio da ti radiš, da nam ne trošiš toliko ulja, nije potrebno za ovo jelo baš toliko. Znam, ja bi malo samo putera, ako nije problem. Može, naravno.
Zato što se naložila na puter, baš ba. Luk. Da. Paprika. Paradajz. Paprika. Luk. Paprika. Jesam ti rekao paradajz? Teo sam da te zbunim. Paradajz ćemo na kraju, kao što si rekla. Što si mi rašao? Ljubim te, rekao bre. Ne kaži. On će da se krška dok ja isečem. To ti kad kupuješ smrznutu paelju. Da si... a sad će da probaš moju, bit će sigurno bolja. Pa, moram da probam. Mislim, pošto je po tvom receptu, tvoja dobro. Edukacija, tu si pored mene, mora da bude profi. Pa, mora. Mora, definitivno. U stvari, moja glava, tvoje ruke, tako misliš, a? Recimo, pa kao tvoje ruke, niko. Pa, izvini, niko, molim pa, ti, ne smem ti si... ja s moje ruke. Pa... Dobro, dakle, ubaci okay. Papriku, iseckaj piletinu. I odmah posle paprike ćeš ubaciti gambore i piletinu. Ja ne znam da li bi se snašla tako dobro kao Ivana, ali uz Rašinu pomoć verujem da bi to bilo zaista super, jer je upravo i ova nedelja takva da nešto novo i naučimo. Kako ti ide? Jesi zadovoljna? Da. Jesi, ja nisam. Zato misliš zbog piletine? Kako ne. Sam isekla? Ne, nisam zadovoljan. Sa tobom nisam zadovoljan. Aha! Aha! E sad će da vidiš ti. Koju ćeš? Koju hoćeš? Neku, ma nekako ja tebi ide onako da pustiš glas. Ja volim one starije neke, znaš. A starije voliš? Pa volim. Aha. Sad ću se setimo, čekaj. Ajde nešto, neko. Starije. Hoćeš Snežanu Đurišić možda? Može. Niko! Kreni. Mnogo, mnogo, mnogo smo mogli, a malo jedno drugom dali. Kad bi još malo snage smogli, kad bi još jednom pokušali. Ode mi vibrato na i. Ode, da. Na i, idem, sad ti kažem. Daj, i moramo. Mene je učila jedna pevačica, jako poznata. Aha, dobro. Mislim, učila me, pokazala mi. Aha. Moja prijateljica. Ne znam da li smijem ovim putem da je pozdravim. Naravno što ne bi Bojana smjela. Bojana Barjaktarević. I love you. We love you. Ona je mene učila na i. Dobro. Kaže, znači, vibrata na i. I, ovako, ne si šusta. I onda kao. I vežbaš. Opet trema. Kako se trema? Vajde. Pa uzmeš, kaže, stomak vazduh. Pa kaže, tu da te zaboli, dijafragma. Pa onda? Pa ga puštaš na nos. Čekaj, ali može nešto... Ali opet imam tremu, ne mogu. Dobro, ali dok to je nešto da te ne boli želudac i stomak. A, ne boli želudac. Može nešto bez bola. Ne, to dok se ne navikneš, boli dijafragma. Aha. A ja sad imam tremu od kamera. Dopalo mi se Snajkino pevanje. Sada je bila bolja nego prošlog puta. Da li izbor pesme ili se ona baš opustila u kuhinji i u tom kuvanju, pa je to sve onako išlo kako treba. Super. Majke, jeste pravile paelju? Nismo paelju, ali džuveč jesmo. Vi niste? Da, dobro, nisam. Paelja je paelja, džuveč je džuveč, nije da, isto. Da. Nisam pravila. Jesam, ali davno pa, u španskoj kuhinji, u Mercatoru, kad smo radili, pa smo imali dani italijanske, dani kineske, španske. Da, da. I onda smo bravo. Pravili tako. Vi? Ne, nisam. Bravo. Pa vidite da nije teško, nije, jednostavno nije. Je. Da. Ukus je malo drugačiji. Samo što smo mi ubacili plodove more u kompletu. Aha, pa jesmo dobro, da. Tako, a to zavisi od podneblja gde se nalazite, naravno. Da, tako nam je receptura. Da smo u Crnoj Gori pravili bi na taj način. Da. Dobro. Da. E ovako. Dragi moji, htela bih samo da podsjetim da je ova nedelja humanitarnog karaktera. Podsjetili smo se već da smo prošle godine novac sakupljali za malu Elenu, koja se uspešno operisala i koja se oporavlja. Ove godine odlučili smo da pomoć pružimo Mirku Palčiću, mladom momku iz Beograda koji je doživeo stravičnu nesreću na skijanju pre 5 godina i koji se od tada nalazi u komi. Apelujemo na sve ljude dobre volje da se sete porodice Palčić i koliko je njima pomoć neophodna i naravno pomogu i da generalno svi budemo humani i na taj način pomognemo onima kojima je pomoć zaista potrebna.
Aplauz, molim vas. Dobro. Lepo, Seko. Zaista se trudimo da budemo humani, da novac uvek završi u pravim rukama. Ovog puta to je Mirko Palčić. I predlažem da sada svi zajedno pogledamo video snimak u kome ćemo bolje upoznati porodicu Palčić i Mirka. Rakratini smo skijaši i on tata i ja, u tom trenutku smo bili tata i ja na stazi sa njim. Taj dan je kada je ušao ja u njega nešto brže vozio, išao veoma brzo, leto je, kažu, 20 metara, ja nisam bio u tom trenutku na stazi, bio sam 15 sekundi iza njega. Taj prizor je bio užasan, gde je on odmah izgubio svijet, krkljao je, ali dolazio do vazduha, dva puta smo ga ne reanimirali, nego dva puta je, znači, usta na usta i ovaj pumpanje srca, zato što dva puta ostaje bez vazduha, bez kiselnika. Nakon povrede smo otišli na urgentni centar, gde smo provali 3 meseca, zatim 9 meseci na VMA. Nakon toga 2 meseca smo bili u Nemačkoj, gde su nas oni obučili kako da Mirka negujemo i brinemo njemu u kućnim uslovima. Znači, od tada, jedno 4 godine prošlo kako je Mirko na kućnoj nezi, znači u našem stanu, gde smo mi sve opremili za njega i gde se mi uz pomoć terapeuta i medicinskih sestara brinemo njemu. Moj brat je trenutno na VMA. Nažalost, krvna slika mu se dosta pokvarila. Trombocit su veoma niski, zatim je dobio i upalu pluća, znači povezalo ga je, kažem, više stvari, morali smo da hospitalizujemo. I međutim, on se polako oporavlja i pitanje je trenutka kada će se vratiti kući. Mirkova soba je, znači, od kada smo došli u Beogradu na stan, opremljena sa i aparatima i krevetom, dušicima, sto za vertikalizaciju, još jedan sto za vertikalizaciju. To je, nažalost, sve već malo i dotrebalo, gde se polako i kvare ti aparati i potrebno je i da ih zamenimo. Takođe, pomoć koju privatno organizujemo u vidu tih terapeuta i medicinskih sestara, naravno vađenje krvi i ostalo propratno kada doktori dolaze u naš stan, je dosta skupo i, nažalost, pomoć države postoji, ali nije dovoljna. Sestra nam dolaze uglavnom u toku noći, recimo 4 puta nedeljno, po 8 sati, terapeuti nam dolaze 3 do 4 puta nedeljno, takođe tu je logoped koji radi sa njim nekim razne verbice, grebanja, gulicanja, čisto kako bi Mirko odreagovao i kako bi postišalo to njegovo buđenje, kako bi se aktivirao mozak na neki način. Stoga je to zaista veoma skupo i svaka pomoć nam je dobrodošla. Jel možemo da krenemo, ajde, Suzana? Može. Ajde, može. Ono što je mola, nije teško. Prvo pitanje. Koje je Sašino omiljeno špansko jelo? Ili ako nije jelo, može neko piće, neka poslastica, bilo šta što je vezano za Španiju. Jesi malo teže pitanje, slažem se. Pa, tortilje uglavnom, ali to ne znam da li je to špansko. Možete. Mi pričamo ceo dan, pričamo... Vi treba da kažete ono što će on otprilike reći. Tortilje. A šta mislite za pasto? To je italijansko? Pa nije, to je italijansko. Da. Neka bude tortilja. Neka bude tortilja. Dobro. Drugo pitanje. Da li vi mislite da će Saša da pogodi jelo? Ja se nadam, mislim da hoće. Ajde, kažem, hoće. Hoće, dobro. I treće pitanje. Zna li Saša da je Ivana ljubomorna na njega? Zna. Od vašeg prethodnog nastupa zna? Zna. E, dobro, znači zna. Dobro. Da.
Pa dobro, sada zna cela Srbija, Ivana zna. Je to baš i jako lepo da, ispričala i objasnila. Pa njega i pre znala cela Srbija. Dobro, Ivana, tri pitanja za tebe. Dakle, tri pitanja za Ivanu. Šta Sašu prvo asocira na Španiju? Da kažem. Ne čuti. Ok, čuti. Ne čuti. Gagi Srbija. Dobro. Gagi Srbija. Gagi Srbija, da, to je jedan naš profil. Srbin. To je jedan profil sa Instagrama, jedan naš čovjek, Gagi, koji živi u Španiji. Lepo se oblači, lepo da. Se hrani, lepo dobro. Živi. Tako. Drugo pitanje. Dobro. Da li Saša zna da odsvira neku špansku pesmu na harmonici? Mora zna. Da zna. Zna. Mora zna. Da zna, pa zna. Zna. Ne bre, nego ste se mi zbunili da. Zemljama, ono pa malo... E, ti si mi sva zbunjena, šta god te pitam, ti si zbunjena. Uh-huh. Treće pitanje. Ne, ne. Da li sad. Saša misli da vi možete pobediti? Znači, moraš da kažeš šta bi on rekao. Da, ne. Mislim da misli. Misliš da misli. Znači, odgovor je da. Hvala, Ivana. Pa sam naziv deluje da je komplikovano, ali sam proces pripreme i nije tako, tako da verujem da bi se snašla. Da sam dobila zadatak njen, ne znam, ne verujem da bi se bolje snašla od majke, jer ipak to jelo nisam spremala do sada i onda... A man bre, što mešaš? Evo, Rašo, mi smo svaka svoje uzme. 50. puti kažem, ne mešaj. Gotovo, ne mogu. Viš, sad si mi iznervirala. Ne mogu, još minut i po kreću se. Još minut i po. Ajmo. Pa ja sam promešala da bi... Ama što? On uporno govori da se ne meša. Ama što uporno vičim, ne mešaj, ne mešaj. Dame, na šest tanjira, na sedmi tanjir, sredi Rašo. Prošli put je bilo malo. Četiri, pet. Ma ne brini. Koliko imaš? 1, 2, 3, 4, 5. Znaš što sam promešala, zato što nije bilo šest. Dobro. Sve ću ti kažem koja da bude moj tanjir. Kaži. Čekaj se malo. Pa Suzana je moja koleginica, ona će meni više da da nego svima vama. Misliš, ja se izvinjam. Ivana? Čekaj bre, Ivana se malo pomeri. Bože, Suzana, Ivana. Kaži se ko. 3, 4, 5. Kako ide Suzana, pa evo i vi, evo završavate. Evo deflacija i za Rašu malo. Sa paprikom. Ma, kao ti močiš. Dame, oho, 4 sekundi, ajde bre. Pa dobro, 40 je za nju, nije za tebe. Pa dobro, ali treba i da se dekoriše. Ćeš ti da sipeš? Samo ja, ti, ja sebi, ti sebi, sve u redu, idemo. 25 sekundi još. I po peršun ovako, pošto ja iskreno ne volim peršun. 20 sekundi. Daj ovo sad ovom. Vidite, ostavi meni mu. Poši ti. Evo i tebi ću jednu kutlaču, zaslužila si. Ne, vidimo ko si roče. Daj malo da stavimo i tu. Šest, evo, pet, za tebe. Četiri, to, tri, dva, gotova jedan. Je. To je to. Pa gotova je, to je to. Bravo. Bravo. Zadatak uspješno obavljen. Dame su servirale svoje jelo, što znači da je vreme za degustaciju. Ajde, insistiraj. Neću probati, insistiraj. Ja volim slano, to je moj već problem, ali naučili odlično smo, Renata, se snašla. Da ti jedeš slano. Tebi nikad nije dovoljno začina, to smo naučili. Joj, pogodi, molim te, pogodi. Bilo šta. Prijatno, majke. Seko, prijatno. Hvala. Pošto ne mogu da te odvedemo u Španiju fizički, ajmo barem putem ukusa malo da otputujemo. Psihički, baš to. Pa jeste. I za tebe i za mene je hrana stvar psihe. Hvala. Idemo kod Ivane. Hvala. Snajke, hvala. Prijetno. Hvala, hvala. Hvala. Molim vas, može jedan krupan kadar ovde, da se vidi kako se koleginice vole i poštuju. Koliko sam ja dobila više od Raše? Voli si Rašane. Da se vidi Raško. Ne, ja sam... I Rašina je... Jeste, ali moja je veća. Ali ako ti, Ivan, insistiraš, još voliš Rašu nego mene, okej. Okay. Ajde, insistiraj. Neću probati, insistiraj. Ajde, samo probaj da insistiraš. Ja, Rašo! Neću probati.
da, čačkaj ti, ne, samo neću, ti čačkaj, neću, da znaš da ja ocenjujem. Neću fizički kontakt. E, tako je, ne smemo fizički kontakt. Zašto? Mogu da vas tuže. Ne samo to, nego Raša, ne se ni zbog olje. Jel da? Upast. Ja sam kao nezainteresovan i malo uvređen. A, jel to? A, zato što ni... Dobro. Da. Dakle, probali smo oba jela, vreme je da čujemo komentare Majki i Snajki. Snajke, kako se Ivana snašla? Danijela, izvoli. Ivana se odlično snašla, jelo je zaista preukusno. Evo, moj tanjir je prazan, to ti u suštini sve i govori. Kako je krenula, onako usporeno, mislila sam da neće stići iskreno, ali svaka čast. Moja ocena je 9, Ivana se zaista lepo snašla i jelo je bilo ukusno. Marina? Mogu da kažem da se Ivana odlično snašla. U početku i meni delovala dosta usporeno. Ukusno je jelo. Takođe mi se dopala i vaša priča o Španiji. Hvala. Da. Moja ocena je 9. Snajka se odlično snašla. Mala zamerka je za začinje, tačnije limun, nismo osetili da postoji. Ana? Jelo je izvrsno, dijetalno, lagano, može bez hleba. Svidjelo mi se stvarno što je ideja bila za jelo, mislim, španska, jer ja mnogo volim Španiju i njihovu kulturu, tradiciju, istoriju, muziku, umetnost, sve, a iskreno nisam znala da im je to nacionalno jelo, tako jeste. Da svaka čast na eto, što se na te dukovali. Još nešto novo, hvala. Hvala. Moja ocena je 10, sve mi se dopalo što je Snajka radila i pevala i kuvala. Renata? Hola. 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 E hombre, que pasa? Dobro je, ukusno je, nisam nikad jela s morskim plodovima, jela sam samo sa piletinom, ukusno je, samo kažem, morske plodove sam onako stavila sa strane i malo je nezačinjeno. Po mom ukusu, pa ja volim slano, to je moj već tako problem. Mora. Ta, ali, da, naučili smo Renata da ti jedeš slano, da. Tebi nikad nije dovoljno začina, to smo naučili. Moja ocena je 9. Zbog pirinča, samo zato što je malkice bio živ, ali mislim da je ovo zaslužila. Hvala. Ivana, kako zvuče komentari? Realno. Realno? Realno. S obzirom da sam misliš, ja probala... Misliš, realno si odlična, šta? Pa realno sam jako napredovala. E? Bravo. E, vidiš ti da se isplatila ona moja i tvoja paelja iz zamrznuta? E, viš? Viš da smo u pravu na kraj. Nego šta? To je bitno. Jesi ti probala svoje jelo? Naravno. Zadovoljna si. Zadovoljna sam. Samo, bravo. Eto, to je bio neki moj način. Ajde polako i onda se uključi kao kad dete treba da krene u jedan u školu, a sada je 20 do 1. I onda... Dobro. Mora dakle, da bude gotov ručak. Dobro. Čuli smo komentare Snajki, a sada da čujemo šta kažu majke i da li se njima paelja dopala. Majke, kakva je bila Suzanina paelja? Da li smo otišli do Španije ili smo samo krenuli pa stali? Da vas čujem. Miroslava? Meni se sviđa paelja, ukusna je, sve se lepo poznaje različito, mislim, dobro. Posebno grašak, paradaj, sve. Možda malo soli je trebalo još više. Dobro. I jači malo beli luk možda malo više, ali... E to ne znam, to Raša mora jug. Da kaže. Jug! Jug! Jug, onda se to idemo ne važi. Jug. Ne pravimo pilav nego paelju u Španiji. U Španiji to ne važi, da znate. Dobro. Moja ocena je 9, zato što je malo jelo bilo neslano. Snežana? Jelo je ukusno, lepo je spremila i... Boje ove, sve je baš fino. Lepo. Sve je baš fino, sve uvek isto kažete, da znate. Yes. Dobro. Super. Moja ocena je 9. Iz razloga 9 dajem zato što samo malo jelo da je bilo začinjeno bolje, mada je to ukus stvar naša, ali... Da čujemo stručnost. Mladenka. Pa, lepo, blago jelo sa veselim bojama, jako izraženim, što je mnogo dobro. Kari je dobro došao do izražaja, sve je okej. Okay. Hvala. Moja ocena je 9, malo je trebalo limuna više da dođe do izražaja. I Milica? Pa jelo mi se dopalo, s obzirom da nikad nisam jela. Dobro. Mislim da je to to. Hvala. Moja ocena je 9.
Hrana je bila ukusna, ali s obzirom da je to profesija, s tim razlogom sam malo umanjila ocenu. Suzana, šta kažete na ove komentare? Zadovoljna sam, super sam zadovoljna. Da. Dobro. Ja bih samo, izvini, sekao sam ono, apropo toga da kažem, ono malo da se našalim, jer ako sam idemo u jug, a naša majka je navikla na te jake ubuse. Da, pa s njom smo komentarisali to, da. I čisto da vam kažem, na primer, ona je limun što ste vi dobili kao dekoraciju, zamislite, još onda se iscedio. Tako da ide beli luk, ali ne u tolikim količinama da treba da preovladava. Kako biste vi voleli, da. Tako je. Ja ono što mogu stručno da kažem, da su i jedna i druga ispunile današnji zadatak. Eto, toliko od mene. Drago mi je. Dobro. Hvala. Čuli smo komentare Majki i Snajki, a sada je vreme da vidimo da li će Saša ponoviti uspeh i pogoditi Jelu. Saša, pravila znaš, probat ćeš oba jela. Prvo ćeš nam reći koje jelo po tebi je bolje, a onda, prijatno. A onda i šta misliš koje jelo? Koje je bolje i koje je čije? Je pravila tvoja majka, a koje je tvoja supruga. Valjda ćeš pogoditi, prvi put si pogodio, pa se potrudi da to uradiš i sada. Ivana je već ljuta i ljubomorna, jer si ti prošli put ukrao šou. Tako da nemoj da pogrešiš. Ne smeš. Što se smeš, Saša? Ona to javno kaže. Pričala nam ona, da znaš. Kaže, ljubomorna je, tebe svi hvalili. Njoj niko ništa. Njoj je rekli, bila si okej. Ne bih rekao. Ne bih rekao. Dobro. Koje jelo je bolje, Saša? To? Ko je pravio? Dobro, razmisli. Razmisli, dobro. Mislim, i jedna i druga paelja su kuvane. Ovo je majka pravila. Dobro. Saša kaže da je bolje jelo pravila majka i Saša je u pravu! Bravo, da, Saša, pogodio si! Prelazimo na kviz. Pitali smo tvoju majku. Teška su pitanja. Da li ti znaš da je Ivana ljubomorna na tebe od vašeg prethodnog pojavljivanja? Moguće. Znači, znaš, svi to znamo. Svi to znamo. Tačan odgovor. Dobro. Pitali smo tvoju majku, da li ćeš ti pogoditi. Šta je ona rekla? Da. Da. Bravo. Što se je vidio? Pitali smo Ivanu. Dobro razmisli. Šta je tvoja prva asocijacija na Španiju? Kad ti neko kaže Španija? Ne, Ivana. Ivana, se tamo desno. Gore gledaš. Pa šta bi ona mogla da kaže, da je nešto pametno, da je nešto pametno, da. Znači, šta je tvoja prva asocijacija na Španiju? Španska mafija, ne, da nije. Kakav bre. Znači, prvu grešku si imao. Rekla je Gagi. Nije. Rekla je Gagi. Pa šta je Gagi? Rekla je Gagi. Idemo dalje. Idemo. Više ne smeš da pogrešiš. Pitali smo Ivanu. Da li ti znaš da odsviraš neku špansku pesmu ili melodiju na harmonici? Zdušao sam više i odgovorila nego ona, znaš, da samo da znaš, tačno. To smo znali. Ja sam više overovala, ja sam rekla, pa mora da zna na španskom nešto da svira. Ivana je rekla, pa zna. Dobro? Sviram, da. Radim sam. Tačan odgovor. Još dva pitanja, ako daš tačan odgovor na oba, dnevna nagrada je vaša i jedan dodatni poen. Ajde. Pitali smo Ivanu. Da li ti veruješ da vi možete da pobedite? Verujem. Bravo, tačno. I poslednje pitanje. Pitali smo Suzanu. Koje je tvoje omiljeno špansko jelo? Joj, pogodi, molim te, pogodi. Bilo šta. Špansko kod nas se često jede. Nije baš samo špansko. Bravo. Tortilje. A, setio si se. Bravo, Saša. 5 tačnih odgovora. Pogodio si, jelo. Dnevna nagrada je tvoja, Saša. Bravo, Mihajlovići, bili ste divni. Bravo. Bila je ovo porodica Mihajlović. A ovu nedelju zatvaramo sa porodicom Kiselja. Vidimo se sutra. Prijatno. Znali neko za minutu zapržiti
čorbu ljutu. Imaš to i jedan način, ako uzmeš pravi začin. Piletinu slatku finu, pekla u crvenom vinu. Samo da se svidi mužu, samo da se svidi sinu. O, kuhinja je naša bajka. O, kuva majka, kuva znajka. O, I'm